25 malih i srednjih preduzeća iz Majdanpeka i Pirota dobilo je podršku Evropske unije za digitalizaciju poslovanja. Za 10 najboljih kompanija nabavljeni su digitalni alati vredni po 2.500 dolara. Kako se digitalizacija sprovodi u tradicionalnoj proizvodnji u priči Branislava Jovičića. Tradicionalna receptura ne sme biti promenjena. Da bi kačkavalj bio pirotski, mora se praviti ručno u korpi od leskovog pruća po receptu starom više od 2 veka. Ipak, prostora za osavremenjavanje proizvodnje ima. Da bismo dobili pravi pirotski kačkavalj, mi moramo tokom celog procesa izrade da kontrolišemo temperaturu i vlagu. To se ranije kontrolisalo ručno pomoću priručnih uređaja, tako da sad kad se to sve digitalizuje, moćemo digitalno da pratimo temperaturu i vlažnost u svakoj komori, u svakom stepenu i segmentu zrenja kačkavalja. To je veoma važno jer pravi pirotski kačkavalj mora da zri više od 3 meseca, a kod nas zri čak i preko godinu dana. Tradicija, odnosno šare pirotskog ćilima, utkane su u proizvode porodične radionice za izradu suvenira. Uz pomoć novih tehnologija žele da poboljšaju prodaju. Mi smo od samog početka prisutni na društvenim mrežama, imamo elektronski katalog, međutim bio nam je neophodan sajt, ali je to bila investicija koju nismo mogli sami da podnesemo. Tako da je ovo bila odlična prilika da kroz projekat koji je realizovao ZIP centar mi konkurišemo i dobijemo jedan, mogu da kažem, vrlo moderan i pristupačan sajt i čim je on pokrenut mi smo i dobili nove kontakte. Projektom digitalizacija budućnost malih i srednjih preduzeća koji finansira Evropska unija u partnerstvu sa vladom Srbije, 25 kompanija iz Pirota i Majdanpeka dobilo je podršku na putu ka digitalizaciji poslovanja. Veliki broj kompanija još uvek nema dovoljno informacije o tome kako bi taj proces digitalizacije uticao na njihovo poslovanje. Čak i ukoliko su svesni značaja procesa digitalizacije, možda nemaju kapaciteta da sami implementiraju to u svom poslovanju, tako da im je podrška kroz ovaj projekat što edukativna, što u implementaciji određenih rešenja zaista bila jako značajna. Stručnjaci procenjuju da će preduzeća koja se brže digitalizuju biti konkurentnija, smanjiti troškove i povećati šanse za opstanak na tržištu.